Meni je izuzetno zadovoljstvo da u ime opštine Pirot I naravno u ime Slobodne zone možemo danas da pozdravimo naše goste iz mesta Tekerdek na Mramornom moru u Turskoj. To je mesto koje je relativno blizu, kad pogledamo Tursku, relativno blizu Srbiji I ono što mi želimo, ovaj prvi korak, želimo da uspostavimo tešnije, bliže veze sa predstavnicima Turske, s obzirom da je Turska velika zemlja sa 70-80 miliona stanovnika, jako razvijenom privredom I da dobar deo svojih proizvoda izvoze na tržište zapadne Evrope, na tržište baltičkih zemalja, na tržište zemalja bivšeg Sovjetskog saveza. I zbog svega toga mi želimo da postavimo na neki način mesto tranzita gde bi u početku mogli da iskoriste sve prednosti I pogodnosti koje I opština Pirot I Slobodna zona daju za poslovanje u Slobodnoj zoni, da ovde skladište svoje proizvode, a naravno da u nekom narednom periodu svi zajedno radimo na tome da neki od turskih investitora krenu sa svojom proizvodnjom ovde. Ideja je da jednu ovakvu delegaciju dočekamo na najvišem nivou, da kažemo, prezentujemo sve prednosti I opštine Pirot I slobodne zone I nadamo se da ćemo u tome uspeti. Ponavljam, ovo je prvi ovakav susret, oni su već bili u Privrednoj komori Srbije u Beogradu, imali su danas sastanak sa predstavnicima Privredne komore Niš, a mi u narednom periodu naravno ćemo držati sve te kontakte I uspostaviti još bliže veze sa njima. Takođe, ono što je jako bitno je da Srbija ima ugovor o slobodnoj trgovini sa Turskom, što naravno njima ništa ne smeta, a sa druge strane znamo da Srbija ima ugovor o slobodnoj trgovini, odnosno praktično trgovini bez carina sa Rusijom, Belorusijom, znači sa ogromnim tržištima I praktično možemo predstaviti most privrednicima Turske da svoju robu po znatno povoljnim uslovima izvoze na ova velika tržišta.